Evo, na promociji knjige Preko trnja do zvezda nalazimo i naravno naše dragi sportiste, meni pogotovo drag lik, čovjek, zašto drag, zbog crno-bele boje, Ljubinko Drulović, dobroveče. Dobroveče, jedan veliki pozdrav. Što se tiče umetnika, muzičara, pevača, imaju taj put od trnja do zvezda, kako sa sportistima? Pa nešto slično, iskreno, ja kažem, negde sam se možda i pronašao, da kažem, u naslovu ove Čedine knjige, mislim da stvarno jedan fantastičan uspeh i svi smo mi donekle prošli, da kažemo, taj neki put. Svi smo mi negde odrasli u nekom rođenju, u nekom malom gradu i nije bilo lako stići do, da kažem, do nekih visina, do uspeha i napraviti dobre karijere. To je, hvala Bogu, i Čedi pošlo za rukom i baš smo sada nešto pričali o tome kako je krenuo i to. Mi smo inače, dakle, prijatelji, komšije i veoma mi je drago što sam ovde. Da, kada je Ljubinko osetio taj, da kažem, vrh, odnosno da ste dotakli zvezdu? Trnja je bilo dosta i onda kreće polako uspon. I kada je prvi osjećaj da je Drulović postao zvezda? Pa sigurno u nekom tom trenutku... Ne zvezda, Partizan. Da, da, ali kažem, u nekom tom trenutku kada ostvarimo sve neke naše snove, a pre svega, znači, igranje u jednom velikom klubu i igranje najvećih i najboljih utakmica što se sporta tiče, to je Liga šampiona i šta ja znam, osvajanje trofeja. Mislim da ja kada sam popisao za Porto, sigurno da sam tada ostvario sve svoje snove, da sam proveo, da kažem, nekih 7,5 godina fantastičnih, osvojio 14 trofeja kao igrač, igrao, kažem, vrhunske utakmice i stvarno sam, da kažem, ponosan na to jer sam uspio, da kažem, da ostvarim sve ono što sam želeo kada sam počeo se bavim fudbalom. Mnogo je vaših kolega, Mateus, dobro, i Kežma, naravno, i razne neke knjige sam čitao od sportista, da li možda Ljubinko planira da napiše nešto? Pa iskreno, mogo bi, šalim se, mislim, to je, da kažem, individualna stvar, ali sigurno bi bila zanimljiva isto tako, bilo je mnogo lepih i zanimljivih događaja i tokom moje karijere i imao bi šta da kažem, međutim, iskreno nisam nešto razmišljao mnogo o tom. Što da ne, to ja sve te neke knjige sportista čuvam, naravno, i sve te neke autobiografske pogotovo, jer je to interesantno ljudima da malo vide i da čuju kako je to preći taj trnovit put, sigurno. Pa sigurno, to su, da kažem, iskustva i ja uvijek volim da pročitam, pre svega, uvijek sam volio da čitam o tih vrhunskih sportista i mislim da je to jedan pokazatelj šta jedan sportista treba da uradi da bi uspio da napravi pravu karijeru. Sigurno da je tako u bilo kojoj sferi našeg društva, sigurno i u muzici, tako da nije ni malo lako, konkurencija je svugde velika i nije lako da uspete i da pre svega opstanete. Da. I na kraju, planovi što se tiče trenerske karijere dalje? Pa evo, iskreno, trenutno sam slobodan posle ove, da kažem, moje avanture u Partizanu. Sigurno malo neuspešno, uspešno, ali dobro? Pa dobro, to je sve rizik koji nosi naš posao. Naš posao je nekad vrlo, da zna da bude vrlo nezahvalan, ali pre svega mislim da sam zadovoljan, da kažem, pre svega svojom karijerom. Nastavit ću da radim. E sada sačekat ću neku, da kažem, dobru ponudu gde ću, da Bog će da nastavim, da kažem, moju trenersku karijeru. Povratak u Partizan? Pa dobro, za sada sigurno ne. Možda jednog dana, nikad se ne zna. Ja sam, da kažem, mlad trener. Vreme je predamnom i nadam se da ću iskreno imati toliko uspeha u trenerskoj karijeri kao što je bilo i u mojoj igračkoj. Hvala puno. Hvala i vama.